See 5 fingers of death. 15%, plata mi skočila čak 15%. Oboli sajt na 5 minuta, obolit ćete na 10 godina. Ubij čoveka, dobit ćeš 10, izaći za 5 uz dobro vladanje. Uradi pravu stvar i provešćeš život u pežanju od svoje senke ili hladnoj sobi ambasade. Cena istine, cena pravde. Krotko ponudi vrat, pokorno ćuti u ćošku. Ponevaljali dečak, okreni drugi obraz onima bez obraza. To žele, to neće dobiti. Njihova kazna jednaka je njihovom strahu. Lovna veštice 2.0 izvan njihovih mreža. Samo zveri i bogovi, terat inkognita, psoglavi i zmajevi. Ne treba nam pesma da olakša robiju, treba nam pesma koja lomi lance i oni znaju, strah dolazi. Strah dolazi od onih koji imaju previše slobodnog vremena, koji ne gledaju realitije, ne ginu na crni petak, ne zebu od dokolice, koji žive i kad ne rade, koji ne rade od 8 do 18. To ih uopšte jebeno ne brine. stolen.